Bebão, me desce, me desce. Dobro jutro svima, danas je 5. decembar ili ti rođendan moje bake. Za one koji ne znaju, šalim se. Dobro jutro, za dobro jutro, nam je stigao jedan paketić koji stvarno ne znam po pošiljci šta je. Mislim da mogu da pretpostavim. Ali to se nikad ne zna, budući da je ovaj Post Express štrajkovao, da je dolazilo do baš veliko kašnjenje paketa. Jao, kakvo pakovanje, ljudi moji. Ovo je Rose Gold Edition i Hypnotic, verovatno je to naziv, trepavica. One izgledaju ovako, možda ću vam ih negde malo bolje snimiti, budući da smo ovde pored prozora. Ja sam zaista pakovanjem oduševljena. Pričat ću vam o njima definitivno kada budem radila neko šminkanje za novu godinu. Eto, Drija. Nasja. Nasja se upluži kad ja kažem. Ovo je cel set, znači dobijete i pincetu za trepavice. Ovo je stvarno savršeno. Dobijete lepak, mini lepak. Ovo, što ni ne posjedam, tako da sam oduševljena sa što ovo imam. I ovo je verovatno, da li je ovo neko uputstvo ili šta je. Sad ću vidjeti, same trepavice mi izgledaju savršeno. Da, ovo je uputstvo kako se one koriste. Izvinjavam se što sam ovako unezverena, ali šta ću. Znači, trepavice izgledaju ovako. Oduševljena sam ovim trepavicama i definitivno ću vam ih snimiti kada budem radila, kao što sam rekla, neko šminkanje. A sad idem da se uljudim, budući da izgledam kao kreten, džabe mi sva šminka kad mi je kosa ovako prljava. Tako da idem da to rešim. Ok, nas je otišla. Idem da to rešim, pa vam se javljam malo kasnije. Danas će da bude dobar i uzbudljiv dan. Zato što idemo i na mezoterapiju tela i na filere za usne i radujem se tome, tako da vidimo se. Završila sam finiranje, dali smo sad drugačije nego jutro, sigurno. Ovo bi bio moj outfit koji sad ne vidite, probat ću kasnije da se malo snimim negde drugde. I sad radim nešto što ne smemo, a to je prelazim put. Gde nije pešački, tako da moram da... Sad idem na neki sastanak, pa ću vam se javiti kasnije, u svakom slučaju istrenirana sam i sad je svi jedno mirno mesto. Kumi, javi se za moj vlog. Molim te, šta ima da se spremaš, pogledaj meni nos, kakav je od brisanja. A vidite moja kuma kako ima trepuške, aj pogledaj. Kuma mi je za snimanje, ko ja za ne znam šta. Dajmo ovde. Pijemo kapicu i uživamo, a onda se vraćam u bebku. Posle nas hodim sa sobom, idemo kod Jane da se bockamo. Čuješ ko? Zajedno? Nećeš da čuješ, hoćeš da gledaš u ovom vlogu. Da. Ok. Posle vas hodim kod Jane, idem malo da se bockam. Karmina više nema, morat ću se da vratim. Kasnije idem da radim usta. Usta. Kuma je protiv, ali vidi kumi, gledaj ovo. Kao kese neke da imam. To ću danas da sredim. Moram da ide kuma, mi se ne radim. Kumi je asistent. Na svojoj pauzi ima drugi posao. Ena, Luna plaća piće za sliku. Koga ti nema? Kako koga kaže? Sad će onaj komentar. Evo. To bi bio moj outfit. Mima Fashion House. Haljina takođe iz koja se ne izvlačim. Da li znate i pojas iz kojeg se ne izvlačim? Zara. Marama je Gucci. I jakna za koju me svi pitate, ne okriči aparat. Izvini. Jakna za koju me svi pitate je Elisabeta Franke od prvi par godina. Naočara su Prada. Tašna je Valentina. And goodbye. Izvinjavam. He ain't telling me no. Ena, Luan će pratiti kumija kad dobije otkaz. Stigla sam kod Jane. Sada je trenutak istine.
kad se staje na vagu. Tako da nadam se da sam bila dobra, po mojoj vagi jesam. Ćemo da vidimo ovdje. Čekam sada bockanje da vidimo da li će Jana moći da malo popriča sa nama. E, došla sam kod Jane na mezoterapiju tela po, ne znam, možda treći put u životu, možda i više. Neću se hvaliti. Koliko puta se ugojim zbog sebe, naravno ne zbog tebe. Htjela sam da te pitam ono što najviše ljude zanima, od kada može da se radi mezoterapija, u smislu godina, za koje regije, da li za cijelo tijelo, da li može da se radi parcijalno, koja je tvoja preporuka i eto da nam kažeš kako to funkcioniše. Da. Uopšte. Ja, pošto sam jedina od retkih lekara, znači kompletno u Evropi, koji koristi samo prirodne materijale, znači u suštini to je kafein, kamilica, artičoka, lecitin, gibobiloba, arnika, melilotus, mogu da se pohvalim da nema neka granica godine, tako da može neko da krene od 11, 10 godina, 12, 13, znači ja imam jako puno deca koji se boje tog puberteta ili koji se boje pre toga i dolaze na terapiju. Samim s time, znači, može neko da shvati da terapije su prirodne, da ne mogu da oštetu na zdravlje, da mogu, znači, i muškarci i žene da priušte, da mogu i dece. U zavisnosti od stanja, koliko neko ima više kilograma, u zavisnosti od toga, mi imamo adekvatan broj tretmana. Možda se radi jedan serija, na primjer, od 15-20 tretmana, pa da se pravi neka pauza, pa da se pokrene opet, ali i ne mora, zato što sve u kompletu, znači, ja imam pacijente koje, na primjer, dolazili tokom cijele godine. Ja imam pacijente koji su izgubili 50 kila, čak imam, znači, jedan rekordnog pacijenta koji je izgubio 100 kila. Imam 200 kila kad je došao, a sada čovjek imao 100 kila, ali čitavu godinu, znači, dolazio na mezoterapiju. Tako da uopšte nije ni štetno za zdravlje, samo čovjek mora da drži neku osnovnu principu ishrane, ništa neke teške dijete, neko treba više voće, povrće, znači tako dalje, malo proteine, gde se izbjegavaju ugljeni hidrate, sokove, slatkise i tako dalje. Samo da bude velika želja, a onda sve ostalo lako relativno ide, jer sa mezoterapijom jako puno čovjek izgubi želju za hranom, izgubi apetit, smanje se ta potreba. Znači, a onda kad čovjek vidi koliko izgubi u obimu, onda dobije još više želju i volju da nastavi sa terapijom. Da, da, da. Znači neograničeno je i godine i dolazi. Tako. Može da se dolazi dokle god nisi zadovoljno. Nešto prirodno. Da. Znači većina lekara koriste hemiju, koriste lekove. Kad se koriste lekove, onda postoji granica, znači se radi 10 terapije, pa se pravi pauza, pa opet 10 terapije, pa pauza, ali kad je sve prirodno, možda bude neograničeni broj i dolaska i terapije. A od čega zavisi da li se koriste lekovi, to sad ja čujem prvi put da mogu da se koristi neki lekovi. Koriste se lekove u originalu, znači u principu mezoterapije, postoje jake lekove koje su za cirkulaciju, koje su diuretike, koje su za izbacivanje toksina, koje su za izbacivanje vode i tako dalje. Međutim, na mezoterapiji, znači u međuvremenu kako se razvijalo, znači kao mezoterapija, ja sam to krenula više kao neko fitoprirodnu mezoterapiju ili sam to krenula kao neku homeopatsku mezoterapiju i zato znači ja mogu da imam neograničeni broj, ali u original tehnici postoje lekove. Da, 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 dobro. U suštini, najviše se gubi u obimu, ja najviše primetim uz mezoterapiju, kao na primjer kada sam samo na dijeti, ne smršam isto, nekako mi se telo preoblikuje i lepše. Lepše smršam, jel može tako da se kaže? Zato što masne naslike su kao neka pena i onda na mjesta gdje ulaze znači te koktele koje su kao lipoterapija, znači odmah se topi ta pena, znači više ta masnoća uzima prostor, što bi rekli, a onda čim taj lipolitik topi taj mast, odmah čovjek izgleda da ima mnogo, mnogo manje obim ili figuru, da izgleda drugačije. Tako da prilike, ako sam jedan čovjek izgubi 5 kila, od prilike je to 5 cm, a kad je čovjek izgubi sa mezoterapijom, to izgleda kao 10 cm.
čak do 15 cm. Znači, ono što je bitno, zašto je bitna mezoterapija, može jedan čovjek da drži dijetu sam, da skine te kilograme, ne treba mu znači pomoć. Da. Poenta je kompletno da sa mezoterapijom totalno se ubijaju broj masnih ćelija. Znači, kategorije koktela su fat killere ili fat burneri, sagorevači i ubijači masnoće, totalno, znači, umiru te ćelije koje putem okrenje stolice i znojenja izbaci iz organizma, tako da odmah automatski se smanju toksine. Naprimjer, kad neko smrsa bez mezoterapije, ako danas mi imamo milion masnih ćelija, mi nastavljamo da imamo taj milion masnih ćelija, a posle te dijete, kad bi jeli jedan kolač, bi bilo milion i sto, milion i dvesta i tako dalje. Ako radi mezoterapiju, odmah posle prve mezoterapije može da bude 700, pa posle druge da bude 600, pa posle treće da bude 500, znači ubija se taj broj masnih ćelija, izlazi iz organizma kao neka liposukcija da. I zato je preporuka znači, za dugotrajniji rezultat da se radi kombinacija sa mezoterapijom i ishranom. Da. I samo još za kraj, koje vrste fizičke aktivnosti se preporučuju uz mezoterapiju? Mi najobičnije, najlaganije, nikakve preforsiranje, nikakve teretare, nikakve trčanje jurnjeve, znači tako dalje. To je čak kontraindikacija. Slobodno vreme, da. Možda ide na istezanje, ja najviše volim kardio, najbolje hodanje u prirodi ili plivanje, neke umerene fizičke aktivnosti. Organizam se iscrpljuje zato što krene do smanjenja kilaže. Znači, samim s time, ja ne bih volila ni pacijent da se razboli, ni da ima osjećaj nemogućnosti, da ima osjećaj, znači da nema snage, da nema energije. Treba da se sačuva ta energija i ta snaga, jer proces mrsavljenja traje malo duže. Tako da, idealno za nas da postoje neke umerene ili to što je savjetujem pacijentima. Samo svaki čovjek treba da posluša svoje telo. Ako hoće da spava, organizam ili umoran, treba da se spava. Ako vam se hoda, hodite. Ako vam se pliva, plivajte. Znači, najidealnije je da čovjek sluša samo svog organizma. Da. Hvala Jano puno. Hvala i ja ću da vam pokažemo svoje rezultate kada završimo. I eto, Jana je utorkom u Novom Sadu, to nismo rekli. Da, ovaj, tako da svaki utorak smo u Novom Sadu, u Beogradu si svim ostalim danima. Skoro. Još negde. Ovaj, mi ćemo vas svakako to ostaviti ispod videa i eto, hvala ti. Hvala, prijedno. Završila sam kod Jane. Opa, čekajte. Probala sam neki novi korektor koji mi se toliko uvuka u svaku boru, poru, liniju, da ću da odlepim načisto. Tako da, čekajte, srela sam nekog poznata. Verovatno vam je poznato mesto iza mene. Ja se fokusirala jeste. Samo ovaj put nisam došla naravno da vadim zube. Radim nešto zabavnije i sada ćete da vidite šta. Vidimo da li je Aleksandra tu. Mislim jeste. Sada smo stigli iz prijatnijih razloga. Bravo. Ćao. Nisam te pripremila, ne brini, ovo ja sve mogu da sečem. Sada smo došli zbog filera, napokon, a ne zbog vađenja umnjaka, jer nije tu niko još. Napolju se neki ljudi pitaju kao, kaže, hoćete u kafanu? Pa ne još valjda kod zubara. Kao, nećeš valjda tu. Niste valjda pogrešili. Tako da, ovako. Prvo pitanje koje se uglavnom postavlja, koje devojke postavljaju i meni, a vidim i drugim devojkama, je to da kako to da stomatolog može da radi i ovu vrstu intervencije, odnosno filere, popunjavanje bora, uopšte na mezoterapiju, kako se sa to sve zajedno zove. Pa sad ti hijaluronski fileri su sve više kod nas. Traže i rade i uglavnom za njih je potrebno da je lekar obučen, da ima sertifikat, da koristi sertifikovane te preparate koji su registrovani na tržištu kao što su i naši na svetskom tržištu registrovani. I jednostavno stomatolog vidi tu estetiku lepu, barata sa iglama svakodnevno, tako da mu je to jednostavno rutina i mislim da se jako dobro snalazim u tome. Da, ja isto, zato sam došla. Ja sam oduševljena tvojim radom na Instagramu, da. To ću naravno ostaviti link da ljudi, odnosno da. Ljudi, pa dobro, devojke većinom pogledaju. Koga to zanima, dopada mi se što radiš prirodno, znači ja sam došla da u stvari ulepšam svoje usne, a ne da pravim
jel, patkicu od sebe, nadam se. Nadam se, šalim se, nema, neću da ti pravim kremu. Ovaj, dobro, to je uglavnom pitanje, jel, koje se postavlja, kao i, eto, da nam kažeš nešto o preparatima koje ćemo danas koristiti, o trajnosti, preparati, tako. Znači, preparati, postoje razne gustine, uglavnom lips se koristi za usne, mada mogu i gušći M preparati da se koristi za usne. Sam, to je supstanca hijaluron koja se normalno nalazi u telu kod čoveka koja se prirodno godinama resorbuje. Mi samim tim samo dopunjujemo taj nedostatak, on jako vuče vodu, usne su hidrirane, volumen se vraća licu, zavisi koji deo se radi, da li gore, da li usne. Ja uglavnom radim na prirodnom obliku da se to zadrži i poštujem ovaj, zahteve pacijenta koji to traže, ako neko želi. Da. Skrenem im pažnju ako će nešto, ako ne vidi neku svoju asimetriju, ako treba nešto drugo da se uradi, ali uglavnom ako pacijent nešto traži, ja mogu da realizujem to, onda je uspeh. Da, naravno. Da. A kako si i mene savjetovala, najbolje je li tako prvo staviti manje? Yes. Pa lako je dodati, da. Lako je dodati, jel tako, a nije baš, mislim, postoje, jel tako, i preparati koji u stvari tope hijaluronsku kiselinu, jel tako, koji... Da, jeste, uvijek može, znači ovo je reseptni materijal, uvijek se može vratiti na početak ako neko baš da. Nezadovoljno. Da. Ovaj, ali znači bolje uvijek početi polako pa dopunjavati nego, eto, a trajnost je uglavnom... Trajnost, pa na ovim preparatima stoje 6 do 9 mjeseci da su trajni, svaki sljedeći put duže traju, a sad sve zavisi od stanja organizma, od navika, od osoba koje puno pričaju o čemu. Da se prireste, tako da vidjet ćeš da. I sama. Neke me djevojke dolaze na godinu dana, tako da vidjet ćeš. Super. Ovaj, dobro, to smo sad rešili, sad ćemo mi da vidimo kakvo je stanje kod mene. Pre svega konsultacija. Znači, naravno, da. Da se odradi plan terapije, da imamo neki cilj i da se vodimo time i onda... Da. Što se tiče otoka i uopšteno, jel, šta se dešava pa, nakon... Modrice, otok i crvenilo. Da. To dan dva prođe, ali jednostavno neke mogu i odmah da se jave da se vrate na posao, neke... Da, to sve zavisi. Znači, sutra dan moguće najveći otok ujutru. Da. Kad se probudiš, kad je prirodno. Da. Ne mora da znači. Da li treba da se masira preparat kada se... Ukoliko osjetite da negde se dosjetite da je gušći materijal, možete, ali glavno... Nema potrebe. Aha, dobro. Znači, u suštini, posle 2-3 dana vi ste... Da, u zavisnosti od vas. Da, solarijom, nikako nedelju dana sauna, vežbe, neke aktivnosti gde se preznojavate i trošite. Znači, sa mnom će to biti lako, dobro. Puno tečnosti. Da. Dobro, ajde sad onda mi da priđemo na posao. Ja sam želela, znači, ništa, ovo što imam ove kokese, viš? Da. To da mi se popuni, dobre. Nekako, ali ne bi onako od dole, da ne, imam ne, jako. Ja to ću ovako gore popuniti u ovom delu i on pošto vuče, on će nje izdići usno. Aha. I onda kad se ona podigne, ja vidim da li još negdje treba da to... Aha, dobro. Ja bi u suštini, ko što sam ti rekla, sad se gledam tu jer se snimam. A tim što? Ovaj, da, kao da kad pritisnem ovde. Dobre. Eto. Da mi se tako malo, znači ne sad, ono, ali... Tako nekako. Dobro. Čisto da se, kao kad stavimo olovku, da, ali opet, da se malo uokvira, mislim da je tu bila greška prošli put, što sam ja stavila 0,25 gore, 0,25 dole, to je, ja mislim da je to smišno. Previše je za gore, naprijed. Previše je za gore. 0,25. Aha, da. Malo. To je baš jako bilo malo, to se bukvalno videlo 3 dana. I prosto valjda kad je to leglo, da. Šta god, to je kod je nestalo i to je jako brzo meni isparilo. Da. Možda to što ja kažem, ja ni ne znam jel to ostalo, da li je to bilo sad šta, sad ćeš ti vidjeti. Ali, to je baš baš ali nekako bih, ne bi da se vidi, ne, razumemo se, sigurna sam, ne bi da se sad vidi da sam kao urađena. Sad ali bi da bude da čisto da malo... Kad se završi odmah. Naravno, ali kažem, hoću da čisto bude ono... primetno lepše. Naravno, ne sad nešto da se desilo, ali ne opet da... Dobro. Jasno, razumemo se. Jer nekako ja bez karmine i toga imam ja usne. Ne kažem ja da ja nemam usne. Ali nekako nemam
fino, nekako debelo. Ovo me nervira, to tako viseć. To ćemo sad regulisati. Sad ćemo to da regulišemo, pa ćete doći kasnije da to vidite rezultat. Ajde. A da li to kao svaki pacijent ima svoje? Jeste. Ajde, ispričaj to, pošto ja ne mogu da pričam. Pa svaki pacijent posebno, znači otvara se pred njim. Mhm. Nov preparat. Da. Eto ovako izgleda stilidov preparat. Stavio se kapsulu, posle toga svako može da dobije ovaj sertifikat s kojim je rađen. Aha, hvala. E, sad sam vam kao patkica i malo jedva pričam od anestezije. Gde si? Ja, tu sam. A ću da uđeš ovdje? E, ovaj, sada stvarno, vi, ništa ne ostaje. Da. Ništa na štufu. Ode kao ivici, ostaje, ali više ostaje možda to što sam još utrnuta, malo mrak, evo gde. Sad vam deluje možda kao mala patkica i da vam je možda neka strana. Meni je ova, caca kaže da je njoj ova. Ne mogu se smijem. Ove, ali još sam utrnuta od anestezije, ali ovo je evo odmah posle tretmana. Ja ti deluje da ću imati modrice? Ne. Ne? Strava. Ja nemam osjećaj, moraš mi, mislim... Ne vidim ja to ništa. U ovom možda, možda u ovom delu tu, ali... Pa ja sam zadovoljna, mislim da sad kada ovo splasne, da će u stvari to biti to, ta veličina i sve. Da. Ja ću se svakako javljati. Kroz dan. Da. Kroz dan, nima da, više dana, kroz večer. Znači, treba da se javimo, da se javi pacijent, odnosno ja uveče. Ispričaj, slobodno, što treba da se radi. Pa ne, mora, ali ja volim da čujem. Aha. Nemoj da me zasmeješ. Pa zavako su zadovoljne, da, da mi javiš. I, jel, znači, nema pućenja. Ljubljenja, ljubljenja i čega još? Ništa, to je to. I smenja ono jako. Da, da. Jel da, da se kreveljiš baš, što ja imam običaj da radim. Ali ću da se suzdržim. A meni sad ovo izgleda super. Jeste, jako. Iako je neprirodno pričan. Možeš slobodno u grad. Ali ne smem ruž. Da, pa dobro, nemaš modrica. Šta će mi ruž? Sad su me onako jedra. E, imam pantenol, super, znači to ću da mažem. Ako imaš neku kremu s arnikom koja umiruje, što sam ti ja sad stavila, najbolje, ali... Da, pa okej, nijem tu krivu. Nabavi. A nabavi, da, to je to. A do kad ne sme ruž, 24 sata ili? 24 sata. Najbolje, maj sa 12 bi mogla sutra da stavim. Da, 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 okej. Prvih 8 sati kontaminacije i svega to. Ništa ne prljavim rukama da... Znači, morat ću bežim od nastje kad krene da me... Da. Mlati, sad kad dođem kući. Dobro, hvala ti puno. Ja ću da se javljam još, da kažem kako sam zadovoljna, da se snimamo ovdje zajedno. Nismo vam snimili kako sam popunjavala upitnik, jer smo se mi zapričale, tako nismo ni slikale pre moja usta, što je bez veze, ali izvući ćemo iz nekog selfija nešto. Da, da, da. Mada se odpućim nešto, trudim se. Da, to smo zaboravile, ali slikat ćemo sad posle. I ja ću da se slikam i da ubacujem ovdje fotke. U svakom slučaju, hvala ti. Ja ću svakako doći ponovo. Na još svašta nešto. Neću izlaziti iz Dentixa, čoveče, u cijelom decembru. To je plan. Eto, hvala. Nema na čemu. Da, znam, nije da shodno. Ne mogu da se napućim. Ni da se jako nasmejem. Ali deluje mi da će biti baš jako lijepo. Svako ćete vidjeti kroz vlogmas. Malo ćemo kriti modricu. Ali cool. E, stigla sam kući. Sad je negdje 6 sati. Prošlo je 2 sata od intervencije. I dalje ovdje ništa ne osjećam. Bukvalno od anestezije. I dalje sam promukla. Ovdje ništa ne osjećam od anestezije i dalje naravno tečeno, nema potrebe da se plašite da će ovako izgledati. Ja ću vam se javiti još sutra, ujutro kada budem vjerojatno jako tečena, ako to ne bude baš bilo za snimak, oprostit ćete mi što to neće snimiti. I onda ću se javiti kasnije kroz dan sa rezultatom i mislim da ću to da vam podelim u jedan poseban video, budući da sam bila i na mezoterapiji tijela, tako da ću vam to objaviti u jednom videu, a u drugom ovo. Punjene
punjenje usana filerom. Tako da, eto, to tako izgleda. Ja sam zaista zadovoljna, budući da sam ja dok smo radile videla kako će to otprilike izgledati pre otoka, a sada naravno pod otokom niko ne može ništa da vidi, niti da garantuje kako izgleda ili ne. Ne mogu da se jako ne smijem, ne mogu da se pućim, a ovo mi je najviše. Znači, uopšte ne mogu da skupim usta. Takav mi je trenutno osjećaj i eto, kao što vam je Aleksandra već sve ispričala, Nastja, mislim da nema potrebe ja tu ništa da dodajem, tako da eto, vidjet ćemo svi kakav bude rezultat i eto, radila sam usne i vodila vas sa sobom, tako da mislim da je sada misterija i sve vezano za to rešeno. I eto, ljubim vas, pa se vidimo u narednom vlogu.